I veliki pozdrav svima bratići moji, dobrodošli u još jedan novi video na mom kanalu. Danas igramo Russian Fishing i znači već duže vreme hoću da igram ovu igru i nikako da je snimim. Tako da neko vreme sam igrao van snimanja, tako da neke stvari sam uspio da uradim, da kupim. Pohvatao sam dosta riba i sad već sam na nekom 11. levelu, tako da možemo da počnemo. Uglavnom da vidimo što imam ja ovdje, imam neku ribicu koja je već blizu da istruli, tako da ćemo da je prodavamo ovdje za 2.18. Vidite, ovdje imamo ovaj kafe gdje se traže određene ribe da se prodaju. Naprimjer, treba 3 komade od ove ili 5 komade od ove i nude neku bolju cenu nego što bi, naprimjer, tamo u fish marketu gdje možete bilo koju ribu da prodate. Tako da mi ćemo da uhvatimo neke od tih riba. Evo, ovdje je Field Kitchen, ovdje možemo besplatno da jedemo jednom dnevno. Ovdje je Tackle Store, tu kupujemo stvari. Ovdje je, mislim, stvari kao pribor za pecanje i to, a ovdje kupujemo stvari, noževe, hardware i to. Znači, tako da onamo kupujemo hranu i to je otprilike to. Sad ću da vam pokažem šta imamo od štapova. Znači, imam dva feeder štapa. Ako znate šta je feeder, mislim, verovatno vi što pecate znate. Imam ovdje spinning i ovaj prvi štap za naplovak. Uglavnom, napravio sam neku hranu za bodorku ili roach i našao sam jedno odlično mesto gdje zabacujem stalno, ali stalno hvatam brim, odnosno deverike. Tako da to mi je malo smiješno, a mada to je slična vrsta ribe, ali više hvatam brim nego roach, tako da to mi je malo smiješno, ali dobro. Ajde zabacimo, samo da im ovdje. Evo vidite, znači, kakav je sastav ovog štapa. Imamo feeder kavez, to strma, dobro, to se zna, lider. E sad ovdje imamo roach mix, vidite. Već 15 komada sam potrošio, znači sad možemo, napunili smo hranilicu. I sad ja sam klipao strmu na 23 metra. I zabacivao sam negdje, otprilike ovdje ovako. Da, ovako. I bait not chosen na bloodworm. Znači, otprilike je tu, znači klipao sam strmu da mi zabaci tačno na isto mesto, da, na nekih 23 metra. I sad povučemo malo da zategnemo. Dobro. E sad, dobro, sad koristimo drugi štab. Na njega imamo magots. Njega ćemo da bacimo također slično u tom pravcu negdje, zato što sam tu hranio. A ovako. I on je isto klipan, da. Tu ćemo da zabacimo i da reel-inujemo. Po danu, inače, za treći štap ne koristim plovak, već spinning rod. Vidite koliko imam tri dva blinkera, to jest četiri imam, sad mi je jedan na štapu. I pecam grabljivice, znači. I kad čujem tamo da zvoni, znači onda neka riba je uzela mamac i krenula da vuče. Tako da, znači za to vrijeme ja pecam ovdje. Inače, kače mi se neki u posljednje vrijeme velike ribe pa mi odu. I šta još imam, sad ću da vam pokažem. Imam meredov ili onu mrežu dugačku, na primjer kad je riba velika i ne možete da je uhvatite. Onda sa onom mrežom, samo sa štapom dohvatite, ubacite u mrežu i onda to je to. Samo da imamo koji je ovo speed, 20. Ajmo da stavimo ovo, ovo mi je do sad najbolje bilo. Znači, kupio sam neke lurove, moram da upgradujem neke mašinice da kupim. Pošto mi je ovo sve osnovna oprema, znači ona prva. Jedino strma mi nije baš prva. Mislim da je druga po redu. Evo vidite, čuje se tamo. Neka riba je uzela. I tako, znači, ja pecam sad ovdje grabljivice i tamo kad čujem da mi je riba uzela, ja samo odem tamo i podignem štap, znači uhvatim tu ribu i vratim se ponovo na spinning ovdje. Ajde vidimo. Ajde, spuštamo štap na nula. Spuštim štap ovdje
I vidite, znači, ona je opustila skroz strmu. Na Y, znači, povlačimo, vidite. Da imamo, da li dalje tu, mislim da je riba tu, jer... Evo je, da. Znači, tu je riba, nije neka velika. Jer dole imate indikator, ovaj, žutovo dole, i ako vam prelazi u crveno ovamo, znači u crticu prvu, na nekih 15, znači to je 100% velika riba, jer 15 je ta kočnica, ne kočnica, nego, kako da kažem, evo ga brim, vidite znači šta imamo ovde, znači 15 je koliko znači mašinica, koliko popustite u stvari tu kočnicu, to jest koliko može da se izvlači strma. Znači, koliko snaga treba da bi se izvlačila, to je oko 15, znači. Bait not chosen, dobro, uhvatili smo deveriku. Ajde zabacimo na hleb. Na hleb ćemo, i ovdje ovako. Deverika nekih 100 grama, mala. I kažem, znači, na ovu hranu deverike baš prilaze. Možda da sam zabacivao negde na plićem nekom mestu, više bih hvatao bodorke, what the fuck. Vidite, znači kad krene da radi, ne staje, brate. Ali mnogo pomaže ovaj ground bait, znači ova hrana koju sam napravio. Sad ću vam pokazati i šta je to, roach mix, znači vidite. Ali moram da vam pokažem kako se pravi, znači u crafting imate ovde ground baits i roach mix. Evo ga, roach mix. Znači, treba ground crackers hrana, treba bloodworm neka aroma i ovaj ovde aditiv karamela. Ajde, vidimo. Zabacimo ovde s ovim štapom. Možda zakačimo nešto. Ponekad se desi neki velik grgeč. Evo ga. Pazi kako izvlači, pazi kako izvlači. brate moj. Ovo je nešto dobro, moguće da je veliki grgeč ili je možda štuka. Sad imamo i ovamo. Znači, najgore je kad ovako vadim ribu. A isto i ovamo mi, na drugi štap isto prilazi. To jest, uzima. Ovo je nešto dobro, bratići moji. Ovo će da bude nešto veliko. Samo, ne znam, nadam se da neće da mi se prekine. Jer često puta mi ode samo. Kaže, piše, fish got away. Ali dobro, tu je blizu obale, tako da... Pazi gde ide. Biće opasna borba. Ovo je sigurno neka štuka dobra. Mora da je štuka, brate. I, primetio sam da treba uvek držati štap ovako, uspravno, a ne sa strane ili slično. Jer tako je, znači, neće da vam se riba ne otkači. Mada, kažem, opet je moguće da se otkači. Sine. Ajde, priđi. Ajde, priđi. Tako su mi bile pale dve velike ovako na spin. Vrlo je moguće da je ovo štuka neka. Tu negde oko kilo možda. Izvlači mi dosta strme, vred. Ali ne damo se, ne damo se. Nemam puno strme tu, oko 100 metara. Što, verovali ili ne, nije dovoljno. Kad vam se zakači velika riba. Znači, ovaj štap ovamo polude. Pazi što izvlači. To mi kad imate nežnu opremu, zakači vam se velika riba, znači...
Užas. Ajde bre. Nema šanse ovo. Ovo izvlači opasno, brate. Gledaj da ode, gledaj da ode, skroz na drugi kraj, brate. Ali ako te izvadim, znači, imate prikoljem ovdje na ovu krlju, brate. Znači, samo ako te izvadim. Ovo je nešto ogromno, brate. Možda je i, kako se zove. Pazi ovo. Moram da se primaknem, brate, ovdje. Da mi ne odvuče celu strmu. Pazi, ode ono granje tamo. Oh shit. Dođi vamo, dođi vamo, dođi vamo, please. Kako bi voleo, samo znači da vidite šta je to. Znači, baš i mene zanima. Evo, prilazi polako. To je to, to je to, to je to. Nemoj ideš više. Dođi, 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 dođi. To, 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 priđi. Znači, ako uzmete nežnu opremu, zbog toga ja ću da uzmem bolju mašinicu i bolju strmu, da bih mogao da pecam, brate, normalno, velike ribe, jer jednostavno kad je nežna oprema, ne možete vi da... Riba kad krene, morate da je pustite, znači, nema držanja. E sad je fora, ako ona ode previše, to nije dobro. Evo, dosta je prišla sad. Dosta je prišla, mislim da ćemo da izvadimo. Jer, dosta bi se inače prikinula da je... Evo, vidite, znači, sad prilazi. Popustila je malo. Snagu je izgubila. Mislim da je štuka ili klen. Verovatno je klen, ili... Možda je bilo i štuka, ali štuka je stvarno... Odličan borac. Evo, popustila je skroz sad. Sad je privlačimo ovamo. Možda bude jurnula još dva put da krene ono, da bega, da, evo. Ali mislim da je to to. Mislim da je naša. Ajde vidimo. Izgubila je snagu. Tu negde oko kilo sigurno ima. Da vidimo šta je, baš me zanima. Pa samo da vidimo, pa i nek se prikine, brate. Evo, primakli smo je skroz skoro. I zbog ovakvih situacija mi treba mreža. To jest ona, štap sa mrežom na kraju, odnosno meredov. Pomoću koje ja prihvatim ribu. Znači, izvadim je iz vode. Jer ovako, ako ću rukom da je uzmem, možda mi pukne strma i da mi ode. Evo, vidite riba. Šta je ovo? Štuke, boga mi. Uuu, bret. Evo je štukica. Štuka kilo, brate. Ajde, ajde screenshotujemo. Uuu, brate moj, evo je štukica od kilo. Vidite, znači, kilo štuka koliko mi je zadala muka. Ja zamislite da zakačim štuku od... Uuu, brate. Da zakačim štuku od 2 kila, na primjer. Ko ne bi šansi imali da se izvadi. Naravno, treba vam bolja oprema da biste mogli da izvadite. Ali, jednostavno, sa ovom lakom opremom, stvarno je umetnost izvaditi veliku ribu. Zbog toga, dobro je da imate dosta strme na mašinici. Ja imam 100 metara, što zaista nije puno. Znači, bolje bi bilo da imam više, ali, nažalost, tako je. Za početak, znači, sam htio što više štapova, da izvadim što više riba i zaradim što više para. Evo, ovo je babuška. Ajde. Lol, brad. Okej. Ajmo da zabacimo... Znači, moram na isto mesto. Dobro. Znači, sad ne mora tačno, baš tačno.
Ali, ovaj, tu negde, znači nekih metar, dva razdaljine, treba da se zabaci. Ajde ovako ovo da... Da povučemo. Vidimo da je riba skroz, skroz, skroz odvukla ovograd. Da, neka ga tu. Možda bi trebao opet da zabacim. Aj, opet ću zabaciti ipak. Retrieval speed. Znači da povučemo i da zabacimo još jednom. Levo. Opa, evo je dobra riba. Evo je dobra riba, vrtići moji. Znači, baš ono što čemu vam ja pričam. Gledajte, na 15 prelazi žuto ovamo, u žuto. Tako da, ovo je sigurno dobra riba. Gle, evo. Kad vam se zakači šaran na ovako laganu strmu i štap, znači, bit će to duga borba. Znači, duga borba. Samo, znači, bitno da imate dosta strme i nekako ćete se izvući, ali većinom kad se zakači poveći šaran, znači to je GG, znači nema tu više borbe. Treba vam jači štap, jača mašina i strme, znači strma malo jača. Ali uglavnom, znači gledajte kad kupite štap, evo je, šta je ovo, ovdje neka deverika, ja mislim, ili roach. Možda je roach. Čekaj, nisam. Ajde sad. To. 600 grama roach. Znači, bodorka od 600 grama. To je odlična veličina. Znači, bodorke ne rastu, na primjer, velike kao deverike. Ali, svakako su... Znači, isplative. Znači, njih da hvatate. To je odlično. A ja sam uzimam ovaj štab. Ovaj... Njega, ne znam, više neću s njim da pecam. Sprosti sad mrak. I sad ćemo da odemo i da ovaj, ovako ga bacimo tamo. I imamo sad na plovak ovaj štap. I s njim ćemo da pecamo. I sad ću da vam pokažem. What the fuck. Samo da ga stavimo ovamo. Vidite, ovdje je već uzelo nešto. Znači, poludele su ribe. Znači, kad sam ubacio prihranu, poludele su ribe. Znači, a bez prihrane, znači svakih 20 minuta bi imao udarac, možda ni tad. Ali pazi, znači, na Bloodworma i na Roach Mix prihranu. Gle evo, brati. Sine moj. Evo je nešto dobro, brati. Evo je stvarno nešto dobro. Gledaj, na 14 skoro prelazi tamo. Na 15, easy. Ovo je nešto opasno. Nekad velike ribe ne vuku toliko, naprimjer, koliko očekuje se od njih, a nekad kad krenu da idu, znači nema šanse da izostaviš. Evo, naprimjer, ovaj sad opustila i sad je privlačimo. Ali evo ti, naprimjer, kad krene, nema zaustavljanja. Pazi. Mogu i da primaknem da vidite. Ali blizu je tu, znači to je dobro što je blizu. Ne znam šta je ovo. Ovo, po borbi mi djeluje kao da je neka babuška ili nešto. Šta je ovo? Ovo je opasan roach. Ne, deverika, gledaj kolika deverika, sine moj. 885 grama. Znači, ovdje, kažem vam, deverike ubijaju na ovom mestu. Ovaj... Kod ovog kampa, znači... Zapamtite svi mjesto. Ovdje kod kampa, evo ga kamp, znači tu su ovaj ulaz, ovaj džip. I ne znam kako se zvaše mjesto, boga mi. Okej, ajde ostavimo štap ovdje da iskopam malog lista da vam pokažem. Inače, moram da idem skroz tamo, da bih mogao da iskopam višeg lista, ali ja neću to da uradim, nego idemo ovdje u stvari, ovdje vidite, znači gdje je vozio ovaj... kako se zove, džip, znači i tu ima blata i tu ima inače također glista, možda ne kao tamo, ali ima isto dosta. Ajde ovdje ćemo, what the fuck, brad. Ajde ovako ćemo, znači iskopamo i vidite, našli smo 4 gliste, red worm i worm, znači ništa posebno, naprimjer, znao sam da nađem, kažem i po 15-20, tako da to je to, ali uglavnom, eto, da znate da vam pokažem, da ne bude da vam nisam pokazao.
Ajmo vamo da se vratimo. I uglavnom, bratići moji, to je to što se tiče ove igre. Ako želite još, znači, videa na ovu temu, to jest novu, znači, o Russian Phishinga, obavezno, znači, ostavite like, subajte se i zapratite me na Instagramu. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Peace.